Evo žene. Prati, sam više nam pace tu. Ne, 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 pusti, nemoj... Vidi tu ovaj sam pogledaj, ja sam ih ovo snimat, ali ne vredi. To, prezmišno. Ovo. Za nas. Niko! Hvala! Sam mislila neko visi. Ne znam visi, ne. Ok. A ne mi ga sad mrzim. Ne, ne, ne. Kaj treba im napraviti? Ejo, kips! Nika s vama, danas su sa mnom Ema i Patricija. Tako je. I danas vam opet snijamo zajedno video. Da, the girls are back. Tako je, girl power. A danas komentiramo nogometaše. Prvo komentiramo svjetske nogometaše, pošto nam se bliži svjetsko prvenstvo, to jest vrijeme kad vi gledate, može već ako pušao nam pojma, nisam čuvala. Ali, danas ćemo ih malo komentirati, ocjenjivati i reći naše mišljenje. Pozdrav za sve njih ako gledate ovo, naravno. Da, definitivno. Da, da, oženite. Ok, toliko cringe. Ajmo. Ok. Ja, ok, okay, ajmo početi, the old G. Ovo je već toliko postalo, ja sam imala 4 kad je on bio popularan. Osobno, već rodila sam. Uglavnom, ajmo, prvi je... Messi. Messi. Messi je old cutie. Da, da vidim. Sad old već, cutie. Sad već da. Old cutie. Da, koliko ima on godina? Ima on negdje. Ima. 35? Ne, da. Ok, vajbe, znate da imaš to 169? On je onako malo više od mene. Da, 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 da stanem pored njega, bili bi na različitoj nadmorskoj visini. Kaj, ocjena od 1 do 5? Da, ali da, možemo, da, možemo decimalne kune. Da, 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 naravno, ja ću mu dat 3. Oh. Zlatna sredina, ne znam. Ok, ja ću Mesiću dat... Mesiću? A pa isto 3, tako ono, golden middle. Da. Ja ću isto dat Mesiću 3. Mesić je 3, Mesić ima 9. Zato jer Mesić je onak... Kad ga vidiš, onak je baš simpatičan, da, nije mi onak zgodan, nije mi lijepo, onda simpatičan je baš onak dobro izgleda. Ali dobra duša. Ovaj tip mi baš ima dead vibe, baš onak vidi sve dobar tata. Da, onak kako se igra doma s djecom, da, da, da. Mislim onak s legićima. Još jedan... Naravno, naravno, Ronaldo! Mislim da ovaj video ne bi mogu proći bez njih, tako da... Nika. Ronaldo, okej, okay. Ajde. Ronaldo. Da, a mislim. E, čovjek je lijep samo zato što je napravio to što je napravio. Evo, ja mu dajem 1,5. Don't hate me. Ne dajem 1,5 njemu i njemu kao nogometašu, nego njegove faci. Da, mi sad samo ocjenjujemo izgled jer mi... Baš da, nemojte nas hejtati u komentarima jer ja stvarno ne pratim ono. Nemojma niš nogomet, onak znam kako se zove i ovo. Ne, ali for real, onak, stvarno nemojte hejtati jer... Da. Ja ću mu dat 1,75. Okej, dobro ti. Ja ću mu dati onak 1,6, znači prošlo, fakat umjetno izgleda kao neka. Da, da, da. I uvijek se tak sjaji, ima to je, da, ovako izgleda na svakoj slici. Znači, fakat izbotoksiranje, ovako cijelo se obtegne dok... Ko je sljedeći? On mi je all time crush. On mi je all time crush. Da. Malo liči na majmuna, ali zgodnog majmuna. Da, vi znate ono kad je on tek krenuo, kad je došao iz Brazila, onda bi ovako full popular, svi su slinili za njim. Pa nije, trebamo manje zgodnije od ovih svih trojica. Da, je, je, u Barcelona. Tako da ću mu ja da 4. Općenito u Barcelona. Ja ću mu da 4,3. Ja ću mu da 4. Onak neću reći da je savršen, ali blizu je. Ali on je baš onak u top formi kad god. Ja mislim da on kad će 40 ima. Baš je onak zgodan. Baš onak, da. I pribrno zgodan. Joj, to je onaj tip kada je na svjetskom dao autogol kad smo protiv Brazila igrali. Evo vidite da je što. Ikona. A dobro, on je stvarno cutie. Da, da, da. Cutie je, ali... Onak je simpatičan je u faci, ne možeš reći da nije. Ne, baš je simpatičan. Samo s ovom kosu malo ko Lavić. A kad ne mre protiv toga? A ne mre protiv toga. Lavić. Lavić. Da, onak na čelom mu piše dobar sam ko kruh. Da, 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 onak ne bi mrava zgazda i dobar sam. Ajde, Patricija. Pa ja ću mu dat... 2,5. Ja 3,5. Ja ću mu dat 3,5, da. Marcelo, dobro si prošao. Da, da, da. Ko je sljedeći? Salah. On je ružan, on znam kak taj lik izgleda. Što da bilo? Ne, stvarno izgleda, ne izgleda. Problem u tim kosa počinje rast. Izgleda mi ko neki paša, onaj Sulej iz Sulejmana. A pak je ti izgleda koji Sulejmana? Ja ću onda ovom dati 1. Fakat ono, ne. A dobro, gle, bolje išta nekako. Mogu dobiti
A ja ću... Ne, zapravo 1.25 ćemo dati ono. Ja ću mu se smijelovati samo zato što u Liverpoolu igra, moj tata vole Liverpool, pa ćemo dati... Moj tata vole Liverpool! Eto, meni 1.75. Ja sam... Idi doma, nek te voda. Da, da. Dok meni profesorka dva dobiju. Ovo je bonus. Ovo je Nika našla jedan. Bonus. Ovo je... Ovo smo... Nika je odlučila da ćemo još jednog... Da. Prvo još mi... Pa nije nam žao. Isuse, Bože moj. Insert picture here. Da. Znači, doslovno... Ovo je Mica Andra Silva. Oh. Ne mogu! Mama! Ako ikad pobjegne, znači gdje sam. Ne, mislim da se svi slažemo oko ocjene. Sladak, ovoga. Definitivno. Kako je sladak? Gledaj to zurbi. Baš onak... Baš onak... Da, uglavnom Patricija... Pa je ovo pozdrav. Nije, 5+. 10, da. Da, bok te, 5. Jel on? Ne, znaš kaj je super, kad smo došli od 1 do 5, doslovno onak, ja sam dala 1, 2, 3, 4, onak, kušiš, predo... Hvala vas, komentirajte mi dolje u komentara, jel on slobodan? Ako je, nabite mu DM u porukama, x, ne želi. To je baš ono šećer na kraju, u punom smislu, znači kad te kaže šećer na kraju, to znači šećer na kraju. Okej, i to bi bilo to današnje video. Nadam se da vam se video svidio. Uključite notifikacije, to je ono malo zvonce, kraj subscribe-a i komentirajte jeste kako vi znali da jeste. To tako zvuči čudo, komentirajte da jeste kako vi znali da jeste. Da oni znaju da jesu. Ne, komentirajte jeste da znamo kako da jeste. Kužiš, kako to zvuči? Komentirajte jesam kako bi znali da jeste. Da hvala, da jeste. Pa da, to sam još par puta rekla, da that doesn't sound right. Pravite to. Okej. Okay. I za kraj, uslikite se na svom Instagramu kako slušate Moja Croatia. Stavite u opis hashtag Moja Croatia, označite Džumbus i dva frenda. Moraju vam profili biti javni kako bi vas mogli vidjeti. Nemojte se zaboraviti pretplatiti na Džumbus i na naše kanale. Svi linkovi će vam biti u opisu videa. I možda ćemo snimiti drugi dio, ali ovaj put sa našim... Da, našima. Tako da, ne znam je li to istina, ali možda biti. Ali znate šta svi su zauzeti, koliko sam vidjela. Okay. Da, vidimo se. To bi bilo to, a mi se vidimo.